Penzioneri, drage ljubitelji umetnosti, meni je pripala čast da vas danas pozdravim u ime Gerontološkog centra Novi Sad. Danas smo se okupili da uživamo u izložbi slika udruženja likovnih umetnika Likum, sa kojima uspešno sarađujemo već dugi niz godina i sa kojima ćemo nastaviti saradnju samo u nekim drugim prostorijama, o tom potom obavestit ćemo vas gde ćemo mi u buduće biti. E sad, ovo je program napravljen u okviru manifestacije Sunčana jesen života, pa ja koristim priliku da vas pozovem da dođete i na druge programe i obavezno na izložbu slika naše školice slikanja koju jako lepo vodi Persida Malucko i koja će ove godine obeležiti 12 godina postojanja. 24. jeste, hvala Bernadeta. Izložba će biti 24. oktobra u 17 časova. Ovde u ovom klubu, da. E sad, sa nama su tu i naši dragi gosti iz KUD-a Isidora Bajić, tu je kamerni hor na čelu sa gospodinom Jovanom Travicom, hvala što ste došli da nam ulepšate izložbu. I tu su sa nama naši pesnici, članovi literarne sekcije Ljubitelja lepe reči, koji će kasnije nešto vam odrecitovati, kao i član od Likuma, gospodin Peđa, koji će nešto i odsvirati i recitovati. Odsvirati i recitovati, ja ne pevam. E, hvala lepo, nadam se da ćete uživati u izložbi, a sad dajem reč gospođi Bernadeti Timus. Pozdravljam sve, ljubitelje. Pozdravljam sve ljubitelje muzike, pesništva, poezije, kao i likovne umetnosti. Predala bih reč našoj predsednici sada da ukratko nešto kaže o našem tom udruženju Likum. Mnogo teško. Da. Pa ovako, udruženje postoji 15 godina, ovo je već 16. Ja sam mislila da sam se izveštila, ali nisam u govorima. Imali smo vrlo uspešno do sada rad ove godine na međunarodnim izložbama, na republičkim izložbama, samostalne izložbe, kolektivne izložbe, ovo je sad već treća kolektivna izložba, ostaje nam još zimska izložba. Sinoć smo imali izuzetno, smo bili i uspešni i zapaženi u Zrenjaninu, gde je od 19 naših članova, 15 članova izlagalo u muzeju u Zrenjaninu i gde je naša članica Blaženka dobila pohvalu. Zatim 11 naših članova će 15. otišlo je u konkurenciji za Južnobački okrug u Srbobran. Imali smo predivnu manifestaciju humanitarnu za Teodoru, gde smo skupili 200.000 da pomognemo devojčici da se izleči. Tako da svoju koloniju smo imali u junu mesecu, u noći muzeja u Iriku smo učestvovali. Tako da smo baš onako žestoko radili. A imamo i neke nove članove, pa bi ja ovom prilikom iskoristila samo prisutne članove da im uručim. Jedan, reklo bi se, najmlađi član Petar Bujović, on za nedelju dana dobija status mlađeg člana, ali ćemo iskoristiti ovo. E tako, to je sad čestitam. Tako da, ne bi ja o njihovim radovima, njihovo učešće već na svim manifestacijama koji su bili, već je nešto pokazalo, tako da ja taj likom deo preskačem, mada je bila praksa ranije da mentori nešto kažu. Međutim, sada je to nešto ubrzano, u stvari nije, prošlo je 3 meseca, tako da...
su sada to naši novi članovi. Eto, to bi bilo. Ono što mi kao problem imamo, to je dva problema, prostor i članarina. I meni je jako žao što ja moram na ovakvom trenutku da kažem, ljudi, nama je kasa prazna. Vesna će dostaviti spisak i ja ću objaviti na Facebooku ko je sa koliko uplatio. Jer mi nikako ne postižemo da se uplati članarine, tako da vas molim da to uradite. I druga stvar, to je prostor, nama čovjek koji je, gde smo do sad bili u Novosadskom klubu, operisao srce, do daljnjeg ne znamo gde ćemo držati sastanak. E sad, dogovarali smo se da posle 15. sa Persidom, sa Lazarom, sa Jovankom, odemo kod gradonačelnika da kumimo, molimo za neki prostor. Eto, to bi ko nama. Svi isti. Svi isti. Poslušajmo naše drage. Evo, stopi. Mirno spi u srebrnoj vali. Thank you.
ovde narodi žive kao u buketu. Sjatile se razne nacije, jer na ovoj grudi najlepša su jutra i puno je dobri ljudi. Iako im nisu isti blagdani, oni su ovde srećni građani. Tek da kreneš, puno je prijatnih lica i mnogo lepih ulica. Tu su odrasli, zaslužni građani i moji pajtaši i Janikini tamburaši. Tu su zvonici mnogih crkvi, tu su pijace i bircuzi. Tu je štrand, najlepša plaža. Tu su šetališta, parkovi, sajmovi. Tu su lečilišta za sve umorne duše što su došle u nizinu da grade novu sudbinu. Tu se najlepše plavi nebo, a noću iskre najsjajnije zvezde. Tu talasi Dunava zapljuskuju lepu Frušku goru, a najlepši je moj grad kad se budi u zoru. Prozvan je srpska Atina, a poznato davnina. Rušeni su mu mostovi, dolazila kolona ljudi, ali njemu ništa ne može da naubi, tom ponositom gradu Novom Sadu. On ima dušu i nešto više od toga. Osjeća se duh predaka, mir, tišina i ljubav i lepota postojanja. Hvala vam. Ravnico, moja voljena. Putujem ravnicom mojom voljenom, Bačkom, Težačkom, Paoskom. Reči mi se za pesmu jave, tane, nežne, dok sukom se krade, a senke noći šire. Prelećem pogledom polja žitna i nežne zelene stabljike kukuruza sitna. Rastinje u vrtu, zeleni se u lejama, još vredne, snažne ruke traže. Evo i paora, zakasnelo i suncem oprljeno, snažnih pleća ili gole čelave glave, što ga slikari na platno stave, pa mu slamnati šešir dodaju još. Ponos je ovih širokih njiva, kad od jutra do mraka traktorom vuči, zemlju ore, drlja, gnoj i seje, da žita bude dosta, a domaćin hlebom nahrani i nezvano gosta. O, ravnico moja voljena, paorskim znojem pojena, paor ti mišicama utrobu otvara, da radiš i daješ, plodiš i rodiš. Miris tvoj i širinu njiva u duši nosim i tobom se ponosim. Dobrinka Dubrovski. Prvo pozdravljam sve goste. Umetnicima želim još mnogo nagrada i lepih slika. Jednom mojom pesmom, a pesma se zove Volim Srbiju. Volim Srbiju, ko momak devojku čednu. Ona je bez premca, suvog zlata vrednu. Volim Bačku milu, tu plodnu ravnicu, tamburaša starog kada štima žicu. Volim ja Sremicu, debelu pa malu, i Dobricu Lalu kada slavi slavu. Volim ja Moravu što kamenje valja, srbijanske nošnje, srbijanska slavlja. Na velikom Štrpcu ja sam srećna bila, sa jednim vlakom isti sanak smila. Da se lepo provedeš, idi ka Zlataru, nemoj zaboraviti Zlatibor ni Taru. Ta volim brale, tu Srbiju celu, Frušku goru milu i Mlavu na Vrelu. Sve što je Srbija, suva zlata vredi, nema boljih izvora. To niko ne štedi. Tu se
se mesi pita i pogača stara, dok se ljubav stvara kraj potočara. Pa. Vreme je peščani sat što curi negde sa strane iza i žuri i juri negde tamo. Vreme je čudo što dečaka čini čoveka, što druge čini zaborav od jeseni, zimu, a potom leto i eto. Vreme je čudo što od tužnih ljubavi čini draga sećanja, od strašnih rana izgledele ožige i umanjuje boli. Vreme nam čini i najgorče suze nekako zaslađenim, kao da neko u sećanja dodaje po kašičicu meda. Ne pravim da te valima. Južna soba, greje, crveni zrak, sunca na zimu. Sada poslušajmo pre zvaničnog otvaranja ove izložbe našu Emiliju Jević, koja je posvetila našim slikarima, a ujedno kao pesnik ona se priključila školici slikanja kod Perside i veoma lepo i napredovala, ali zato jedna recitacija sa njene strane. Dobar dan svima. Zora svanula, sunce granulo, oblaci igraju svoju melodiju. Mi se ovde sastali da sunčanu jesen života proslavimo sa našim umetnicima, članovima Likuma, koji su svoje radove izložili akvarele urednim ručicama po platnu razlili, putovali, svoje radove izlagali, divne uspehe postizali. Hvala gospođa Ljubici, vesno nosila
Mili naši umetnici, Božji glas neka vas prati, Božji blagoslov neka ispunjava vaš dom. Ma gde bili umetnici naši mili, zdravljem i srećom se svojim radovima još više družili, crtali, svoje radove izlagali i njima ponosili. U ime makedonskog kluba društva u Novom Sadu pozivam vas 11. oktobra u 19 časova u sinagogi da dođete na jednu našu priredbu. Biće pesme i igre iz Makedonije. Bravo. E sada, mi imamo čak i najstarijeg člana po godinama i od formiranja ovog udruženja. A to je Miloš Petrović. Jedan od najstarijih. Predajem reč Milošu Petroviću, koji je prošle godine imao priču na temu salaši, da zvanično otvori izložbu. Činim posebnu čast, najava da otvorimo izložbu, pa nije ovo komplimenta što rekao, da sam najstariji član. Nisam najstariji, ali među najstariji sam. Svakako, nisam ni u organizaciji najstariji bio, tu stariji članovi. Da, to je ali mi je jako drago što otvaram upravo ovu izložbu Jesen života. Redovno učestvujem u ovim manifestacijama. Redovno sam bio i gost čak kad je došao centra. I stvarno, gledajući ovaj sastav ovdje i tako dalje, jako mi je drago što ovaj mjesec se proslavlja posebno kao mjesec starih. To je nešto što je jako dobro da nam toku jedne godine podsjetimo ovu zemlju, ovaj narod, da postoje stari i da im jedan mjesec posvetimo njima i u porodici i na ulici i u domovima i tako dalje. Nažalost, često je to nije tako i često se mi odnosimo najbolje prema starijima, pa ne samo da kažem na ulici, uvijek govorim ulica, to je više ovaj hipobolično, nego i u samim domovima i samim kućama. A svi bi trebali i bilo bi srećno da svi ostare i da dožive neku starost. Ona je relativna, ali neku starost i da ih poštuju i cene. Još bih samo nešto rekao o ovim slikama našim, pošto gospođa Presida, ne znam hoće vam nešto govoriti, pa te ja treba da otvorim na to. I da kažem da smo u ovom mjesecu imali praktično ove treća manifestacija i veliki broj naših članova je na smotri Vojvođanskoj, u Srbobranu, u Zrenjaninu također i ovdje. Možda nisu svi izložili svoje najbolja dela večeras, neko od tih dela su već na žiriranju i tako dalje, ali hoću da kažem da svake godine i ove sada ja lično kao neki slikar amater primećujem da se vidno napreduje i da imamo dosta, da kažem, tehničkih šarovitih umetnika, pored ovog standardnog ulja, puno imamo akvarelista i već tu vidimo nekoliko lepih slika i tako dalje, što ovako nagde dobro napredujemo i to je nešto što je dobro i želim da se omasovimo. Vidim ovdje dosta osoba koje vjerojatno ne slikaju, ali bi bilo lepo, to je gospođa Sida, to je naša škola, zajednička do duše, da i oni se priključe. Ja vam kažem, to je jedno divno zanimanje, to je jedan hobi, jako dobar hobi. Ja mogu da kažem koji 60 godina na neki način slikam od gimnazije pa ovam tako dalje i mogu vam reći da je to jedno smirenje psihičko i fizičko, jedna jedina stvar, dosta skupo. A šta će, svi su hobi skupi. Eto, toliko se treba da kažem i sa ovim bih otvorio u izboru. Pohvalim
Živanović Lazara, Kresoja Miru, Karlesić Blaženku, Kuzmanović Jovanku, Panić Nadu i Dragoslava Čupića, koji su izmirili kompletno za godinu dana članarinu. E sad, one koji nisu ništa, te neću. Neću. Thank you.